Kada bih morala da opišem Meksiku u jednoj rečenici, ta rečenica bi verovatno glasila ovako. Meksiko je zemlja radosti i večitog proleća. Puno ljudi me pita o raznim temama vezanim za Meksiko. Od toga kakva je hrana, gde otputovati, kakvi su ljudi i sl. Iz tog razloga ja ću vam snimiti seriju videa vezanih za teme koje su vas najviše zanimale. Moje ime je Mirka. Ja već više od 4 godine živim u gradu Keretaru u Sjedinjenim Meksičkim državama. Jasno je kada kažem da je zemlja večitog proleća, to se odnosi na klimu. Meksiko zaista ima jednu od najboljih klima u svetu, a posebno bih istakla ovaj predeo gde ja živim, koji je centralni deo Meksika i moj grad Keretaro, gde je klima jako sunčana tokom čitave godine, a opet nije onako sparno i vruće kao što je u nekim mestima koje se nalazi blizu mora. Ovo je i zemlja radosti. Ovo se prvenstveno odnosi na ljude u Meksiku. Zapravo, to je jedna od stvari koja me jako iznenadila pri mojoj prvoj poseti Meksika, gde vas ljudi uz dobrodošlicu prime obavezno uz zagrljaj, osmeh i neku lepu reč. Mnogi će na pomen Meksika na prvo mesto pomisliti na tekilu, takose, marijače, a mnogi na neke ružne scene iz američkih filmova. Kao i u svakoj drugoj zemlji, i u Meksiku postoji i dobrih i loših stvari. Siromaštva i bogatstva, i dobrih i loših ljudi. Međutim, ono što možete videti u svetu u ovoj zemlji je uglavnom sadržaj za crnu kroniku. A ja sam tu da vam kažem da u Meksiku postoji puno više dobrih ljudi i pozitivnih stvari. Ovo je jedna od većih zemalja u svetu, gde možete videti od pustinje do prašume, a unikatne turističke destinacije uz bogatu istoriju, vrhunsku hranu i gostoprimstvo meštana ne mogu a da ne ostave Meksiko na posebnom mestu u srcima posetioca. I pored poteškoća kroz koje prolaze i događaje koji kvare sliku o njima, ovdašnji narod iz dana u dan dokazuje da su mnogo više od toga. I na kraju, Meksikanci su jako slični nama Balkancima. Oni tradiciju gaje vekovima, a kulturu prenose već generacijama sa kolena na koleno. Ukoliko vam se dopao ovaj video, obavezno zapratite kanal i pišite mi u komentarima teme koje vas najviše zanimaju.